Zdravo svima, ja sam Stefan Lazarević, moram, Lano, tebi da se zahvalim na podršci koju mi pružaš. Drago mi je što svi čuju o autizmu, baš zahvaljujući meni. To ti je kao u sportu kad daješ najviše golova, ili u fudbalu ili u košarci kada najviše trojki pogađaš, tako i ja. Ja najviše tekstova pogađam. Tako ja radim zahvaljujući mojim tekstovima. Ja doprinosim da svaki moj tekst bude čitan, da bude deljen i da imam najviše komentara, a moram posebno da spomenem i druge portale koji su prenosili moje blogove uz naš blog, a sad izvini što sam malo dužio priču, ne smem mnogo da pričam, ali sada ću da se vratim na ovu temu o kojoj smo i započeli. Zdravo svima, ja sam Stefan Lazarević, pišem i objavljujem tekstove na blogu Tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije, koji govore o ljudima koji imaju autizam i nadam se da oni mogu bolje da doprinesu da se bolje razumeju ove osobe. Ovom prilikom sam rešio da govorim o predrasudama o osobama sa autizmom, zato što je moj tekst bio dosta čitan, bio dosta deljen i izazvao je mnogo pozitivnih reakcija, kao što sam malo pre i najavio. Predrasude su stavovi o ljudima koji se zasnivaju na pretpostavkama. Predrasude se mogu deliti na pozitivne i negativne, a predrasude osobama sa autizmom su vrlo često negativne. Pošto moj tekst govori o predrasudama osobama sa autizmom, da napomenem da je jedna od njih i prva o kojoj ću da govorim, je da su često nervozni, uznemireni bez razloga. To nije tačno. Niko nikada nije uznemiren bez razloga. Problem je u tome što neka deca ili ljudi koji imaju autizam ne govore, pa ne mogu tačno da kažu šta se desilo, dok oni koji govore kao ja, kada su ljuti, nervozni ili tužni, ne umeju da prenesu kako se osjećaju i kako im se može pomoći. Izmijenjavaju me mnogi situacije. Kada mi iznenada otkažu neki sastanak, kada mi ignorišu, to jest ne odgovaraju na poruke, kada željno čekam da gledam neku emisiju, a na televiziji se iznenada promeni programska šema bez objašnjenja. Ne volim ni kada ostanem bez struje, niti kada ostanem bez interneta. A uznemiravaju me i kada neko vikne na meni ili kada me grdi, ili kada slušam razgovor, a ne razumem ga, posebno mi teško pada što moram da čekam red u prodavnici ili pošti ili u autobusu, pa i na mom treningu na kraju krajeva. Još jedna od predrasuda osobama sa autizmom je da su agresivni. Kada sam pošao u srednju školu, jedna majka je pitala da li sam agresivan. Ona uopšte mene nije poznavala, nego je čula da imam autizam tako što je pretpostavila da sam agresivan. A zašto se ljudima čini da su ove osobe agresivne? To je sigurno povezano sa uznemirenjem i reakcijama ljudi koji imaju autizam kada se iznerviraju ili naljute. Samo oni su tada mnogo češće agresivni prema sebi nego prema drugima i tada dolazi do napada besa, plača, neko udara glavom ili se grize. Još jedna predrasuda o ovim osobama je da vole da budu sami. Kada slušam razgovor o temama koje mi nisu interesantne ili ih ne razumem, ne mogu da ih pratim i onda mi opadne koncentracija i onda odem, na primjer, da čitam knjige, gledam nešto na televiziji, kao nekada, ili sada da sviram, pošto u poslednje vreme mnogo vežbam, a možda zbog toga ljudi misle da volim da budem sam, ali to nije tačno. Ja mnogo volim da se družim.
Takođe, nekada kažu da ljudi sa autizmom ne umeju da pokažu saosećanje. Zapravo, ne umem uvek da procenim kako se neko drugi osjeća, ali kada mi jasno kažu, uvek se trudim da ga poštedim i ne uznemirim. Važno mi je da mi ljudi kažu kako se osjećaju da bih znao kako da postupim. Nekada se čuje kako su svi ljudi sa autizmom genijalni, a to nije tačno. To je sigurno povezano zbog specijalnih sposobnosti koje neki ljudi sa autizmom imaju. Mnogi ljudi umeju da računaju, dele, korene, množe, velike brojeve. Čuven je slučaj jednog slikara koji putuje po svetu i isto ima autizam, koji se bavi crtanjem zgrada. Može da zapamti izgled bilo koje zgrade koju vidi i kada dođe kući, odmah je nacrta sa svim detaljima, a neka deca sa autizmom potpuno samouki nauče da sviraju kao ja. Što sam naučio, ali to sve ne znači da smo mi genijalni, samo znači da nas ove stvari veoma zanimaju i da imamo neke posebne sposobnosti da se time bavimo. A u isto vreme i dalje imamo teškoće da učimo i druge stvari, da se bavimo svakodnevnim poslovima. I ja se nadam da će ovaj moj govor da doprinese da izađem iz ove sfere. Prosto krajnje vreme bilo. Još jedna predrasuda osobama sa autizmom je da su glupi. Nije ni to tačno, nego samo znači da nam trebaju precizne instrukcije i dodatna pojašnjenja. Znam da se i drugim ljudima ovo dešava, ali se oni lakše smire, lakše ih prođe, dok kod meni ljudi koji su slični meni, ove reakcije traju mnogo duže, pa drugi ljudi često ne umeju da se snađu, pa vas ovom prilikom molim za strpljenje, a trudim se i da ove moje reakcije kontrolišem. Molim vas da imate na umu da se ljudi sa autizmom međusobno razlikuju isto kao i drugi ljudi. Možda vam je uvek teško da razumete naše postupke i nadam se da i ovaj moj tekst može makar malo da pomogne u tome, a trebalo bi. Hvala!